Dobar dan, izvinite. Snimamo jednu najavu. Pa samo nam treba da kažete ako hoćete, a sada idemo na promociju. Znači, ništa drugo. Znači, a sada idemo na promociju. Jer posle ide prilog, promocija jedna. Dobro, sada idemo na promociju. Idemo. Idemo. Ali da, kad uključi on, znači... Sada idemo na promociju, idemo. Hvala. Okej. Okay.